Današnja gošća je Tijana Ćirković-Higl, sportski psiholog. Tijana je zaposlena u Republičkom zavodu za sport, između ostalog i radi dosta i privatno. I ono što je jako interesantno kod današnje gošće je to što stvarno ima dosta prilike da radi sa plivačima. Samim tim što radi u Republičkom zavodu za sport, je privilegovana da radi opet i sa dosta vrhunskih sportista koji su i obavezni da se pregledaju, naročito, odnosno posebno oni koji su stipendisti države. E sad, Tijana, ako možeš malo isto da se ti predstaviš, ja sam ono osnovno i ono što znam, iako smo dobri prijatelji, naveo, ako možeš opet svoj neki rezime da nam predstaviš. Pa dobro, da. Ja sam Tijana Ćirković-Higl i 10 godina sam već u Zavodu za sport i medicinu sporta Republike Srbije, što je nekad bio, jel, Republički zavod za sport, ali to je to. Inače sam i psihoterapeut pod supervizijom, tako da koristim dosta i to u svom radu. Verovatno sam negde posle 10 godina sa dovoljno nekog iskustva da nešto mogu i da kažem o svemu onome što se u mojoj karijeri profesionalno dešavalo, a što ima veze i sa plivanjem. A sa druge strane, mislim da verovatno za 10 godina ćemo imati još mnogo više da pričamo o svemu, ali smatram da neko dobro iskustvo imam. Prosto sam ja to imala stvarno priliku da radim sa plivačima i čini mi se negde da su oni negde najvažniji u mojoj karijeri. Na njima sam i ja najviše učila i oni učili uz mene i verovatno najviše ih promenila u svom pristupu poslu upravo uz plivače i nekako želeći njima da pomognem, pa onda čitajući, otkrivajući dalje stvari. Tako da za mene plivači imaju poseban u glavi onako jedan sektor, zato što mislim da sam ja najviše uznapredovala upravo radeći sa određenim plivačima. Super, hvala ti. Sad ja bih volao da se baš onako malo specifičnije zakačimo teme plivanja, jel? Jer, a ovako je naravno opšte i sportista, ali baš s obzirom ajde da ćemo pričati o plivačima, da li možeš da mi kažeš ajde po tvom sad dosadašnjem iskustvu kakav je tipičan neki psihološki profil plivača? Da li i da li tako nešto uopšte postoji? Pa u suštini ne postoji, ali mogu da kažem da neke određene karakteristike za koje ja ne znam da li su zapravo karakteristike sa kojima se plivači rađaju ili su karakteristike koje se kod plivača razviju usled toga kakav je sport plivanje, ali je činjenica da skoro ja ne znam plivača uspešnog koji je nedisciplinovan. I mislim da su to jedni od najdisciplinovanijih sportista sa kojima sam radila, jer verovatno taj rad u vodi gde čovek nema priliku ni da malo sa nekim nešto prozbori, niti bilo šta, će stvarno okrenuti sam sebi i koliko uspe sam sebe da izmotiviše, to je to. Mislim da je ta disciplina nešto što se stvarno onako vidi kod svakog plivača kao vrlo udarna karakteristika ličnosti. Sad što se tiče ostalih karakteristika ličnosti, to je stvarno individualno. Tu sam sretala koliko ekstraverta, toliko introverta, koliko i sad onih koji su uporni do onih koji nisu toliko, ali kroz neku disciplinu zaista vremenom to uspeju kod sebe da razviju. Tako da disciplina je definitivno nešto što smatram da kod plivača bez toga ne postoji uspešan plivač. Pa znači u suštini ima i neki predod određenih stvari i urođenih faktora, ali to što si rekla da kod nekih primećuješ da to i kasnije dođe, znači pokazuje da ipak i iskustveni faktori možda i više zavise od onih koji su urođeni, barem za neko psihološko stanje. Jel? Da, pa upravo to. I mnogo inače teško doći do pravog podatka, da li je to sad kod nekoga urođeno ili je posledica sporta, jer mi testiramo sportiste koji su već sportisti. I onda u trenutku kad neko već dođe na testiranje, on je već u plivanju određeno vreme. Već tu ne može da se isključi faktor iskustva. Ali je činjenica da kod nekih plivača se disciplina razvija čak i u tim nekim odraslim, da kažem, nakon adolescentskih godina, što opet znači da svakako doprinosi plivanje tako kako je. Prosto suština plivanja, način treninga, priprema koja je možda u plivanju, po mom mišljenju,
kako da kažem, najteže je održati zato što takmičenja nisu tako česta. I onda nema tu toliko provera godišnje i nema tu toliko takmičenja. Vi kad igrate kolektivni sport, to je utakmica svake nedelje, provera je uvek tu. Ovde jako daleko je cilj, uvek. U kom god momentu da pogledate, cilj je daleko, a taj dan opet mora da se iskoristi na pravi način. I onda mislim da se zato upravo i disciplina toliko razvije kod plivača, jer bez nje prosto je nemoguće doći do tih ciljeva. Mm-hmm. Tako da to je ono što je zanimljivo. A reci mi, da li primećuješ neke razlike između žena i muškaraca i tih opet nekih tipičnih stvari za plivanje, ali ipak kod ženskog pola nešto preovladava drugo što opet obrnuto kod muškaraca bude? Da, na primjer, više ekstroverta u plivanju ima među devojkama. Što je negde... I ok, žene su generalno ekstrovertnije. Tako da to nije čudan podatak u odnosu na opštu populaciju, pa i u plivanju. Ali, na primjer, što se tiče te discipline, sve one i devojke koje dođu do tog nekog visokog nivoa, profesionalnog, zaista pokazuju tu vrstu takođe discipline, dobrih tih raspoređivanja ciljeva, prioriteta i... Tu se, na primjer, neka razlika dalje od toga ne vidi, ali možda su za nijansu muškarci usmereniji na to što u tom trenutku rade, na plivanje samo po sebi, dok devojke više pokušavaju da uz plivanje kome su maksimalno posvećene, ipak i druge delove svog života, makar blizu toliko ispoštuju posvete, se druženju i svemu ostalom, što nekako muškarci čini se malo lakše prevazilaze, u smislu da mogu sebe da izoluju zarad nekih ciljeva, ali ne mogu da kažem da je to pošto poto tako. Prosto to je neka sitna razlika među polovima. Ok, sad rekla si da definitivno plivanje je jedan od malo zahtevnijih sportova samim tim mogu da nastanu neke psihološke barijere tokom karijere, sad neko kad je mlađi, neko kad je stariji. Sad, kada, po tvom iskustvu, kada se to najčešće dešava? Kada plivač ili plivačica, sportista, dođe do tog trenutka kada ili je zasićen sportom ili jednostavno oseti taj nedostatak motivacije? Ono što moje iskustvo pokazuje, najčešće taj neki prelaz iz juniorskog u seniorski sport, gde u suštini dolazi do onog prvog susreta sa realnošću, gde sad treba nekih narednih možda 10 godina da se bude u tom sportu, a vrlo često neki prva iskustva u tom seniorskom sportu budu zaista neko osvešćenje u smislu gde si u odnosu na ostale, koliko tu treba da se radi. Jako je teško nekada gledati koliko uslova imaju neke zemlje, sa kakvim timovima dolaze negde i onda to poređenje od kog u tom trenutku ipak adolescent ne može baš da pobegne. Mnogo je lakše reći, pa dobro, ti gledaš svoje, ti si trenirao, radio, ne porediš se sa drugima, ali adolescencija sama po sebi nosi poređenje sa drugima. Mi to svi radimo i svi smo kroz to prošli u adolescentnom periodu. Jako je teško sportista da se ne poredi sa onima sa kojima se susreće na takmičenjima. Da, naročito sad još sa internetom gde može da proveri svakom trenutku. Sad je to tako dostupno i toliko može da bude u nekim trenucima poražavajuće da je izuzetno teško tu baš zadržati tu neku svoju psihološku stabilnost, ono što se gradilo do tog trenutka, jer do tad se ipak više poredimo svi tu na nivou zemlje, regiona, takmičenja koja su dostupna, a onda nekako dođe ipak taj sudar sa realnošću koji može da bude dosta bolan, pa onda i da se prosto u razmišljanjima dođe do toga da čovjek poljulja i svoje samopouzdanje, da očekivanja ne budu u skladu sa realnošću, pa da onda tu bude problema. Tako da čini mi se da se uglavnom tu dešavaju, makar je to moje iskustvo, da sam uglavnom radila sa sportistima kada dođu u takav sudar sa realnošću da oni ne mogu da veruju da ono što su oni prethodno radili sad nije dovoljno. I uglavnom se onda
sportista takav kakav jeste, koji generalno uvek smatra da je on odgovoran za sve, jel tako, i da je sve do njega, sportista uvek pomisli, znači ja sad ne radim nešto kako treba, nešto sam ja sad tu pokvario, nešto nije u redu, i samim tim taj unutrašnji lokus kontrole koga ima, dovodi do toga, jel, da pa ne samo pouzdanje, da su onda generalno anksioznost i trema, kako god da to nazovemo, mnogo prisutniji nego što su inače bili, pa onda sudar sa anksioznošću izaziva novu anksioznost, otkud sad meni ovo, ja ovo nisam imao, ja se nisam ovako ponašao, mene to nije tek tako držalo i ostalo, i onda je potrebno vreme prosto se prihvati. I da je i to normalno i da ništa čudno nije, a onda tek kad se prihvati, da se sa tim nešto i uradi, tako da ta anksioznost ne bude baš toliko metajuća, nego da ona postane saborac u svemu tome. Jer da god mi doživljavali zapravo tokom takmičenja, mi, sportisti, jel? Najvažnije je da sve to prihvatimo kao sastavni deo nas. Ništa to ne radi protiv nas, ali radi ako ga mi smatramo nečim što može da nas ugrozi. Tako da treba onda vremena prvo prihvatiti sebe sa tim nekim novim začinima u svom sportskom životu, a onda i naučiti šta s njima raditi. Tako da, mislim da je taj period, eto, neki od ključnih. A kako baš, s obzirom da je to sada neka tema i ono što se generalno primećuje da posle juniora, uglavnom dešava se par stvari ili se ode negde na studije preko plivanja, ili se nastavi karijera još par godina, pa se prekine, ili se prekine istog trenutka kada dođu opet i neke druge obaveze. Kako se nositi sa tim i opet kako tu trener može da odreaguje i pomogne, a da to ne bude kontraproduktivno? Pa kad dođe do tih promjena, treneri mogu stvarno da imaju, po mom mišljenju, čak i ključnu ulogu. Samo ukoliko posjeduju određena psihološka znanja, jer je trener ipak onaj ko provodi najviše vremena sa sportistom. I sve i da sportist ima svog psihologa, taj psiholog nije baš uvek tu i na kraju krajeva ne mora da znači da se potpuno razume u tematiku plivanja. A trener, ukoliko ima i nekog određenog psihološkog znanja, pa ima eventualno i psihologa sa kojim se malo konsultuje, može stvarno da bude tu bukvalno ta potrebna tačka oslonca. Neko ko normalizuje dešavanja, u smislu da ukoliko sportista krene da paniči zbog toga što sad odjednom nema samopouzdanja, ili što je trema mnogo veće, ili što je osjećaj 3 dana pre takmičenja, a ne samo pred trku, kako je to ranije, na primjer, osjećao i tako dalje, mnogo je važno da je trener bude taj koji to normalizuje, koji ne reaguje, iako i on primećuje promenu kod svog plivača, ne reaguje na promenu kao na nešto što je loše i na problem, nego reaguje na promenu kao na promenu. Kao svejedno, da li ona dobra ili loša. To je promena, određena stvar se desila, ok, ti razmišljaš na takav način. Kad god imamo te negativne emocije, koje su štetne, a to je anksioznost, to obezvređivanje sebe, ja više ne mogu ništa, ovo više ne liči ni našta, one dolaze od nekih naših zaključaka da bi mi morali da budemo drugačiji. A trener je taj koji treba upravo sportisti da pokaže da on ne mora u tom trenutku, da je sasvim u redu da u bilo kom trenutku ima moment u kome ne može da postigne ono što je hteo. I da je to sastavni deo karijere. Ali da to nikako ne znači da on i dalje ne posjeduje te određene plivačke kvalitete, svoju disciplinu, posvećenost i tako dalje, samo da očigledno taj neki sistem ciljeva i tako dalje treba da se malo redefiniše. Odnosno da se ide korak po korak i da se maksimalno stvori taj odnos prema svom cilju kao prema individualnom putu. Bez poređenja vidi, ovaj je sa mnom plivao finala, ne znam, juniorska, gledaj ga sad, on osvaja zlata, vidi gde sam ja ne mogu u finale da uđem i slično, nego da se toliko posveti tom individualnom razvoju da cilj sam po sebi bude uvek samostalni razvoj. Ne ja u odnosu na druge gde sam, nego ja u odnosu na sebe pre mjesec dana, na sebe pre 6 mjeseci, na ovom takmičenju prošle godine. I da to bude glavni odnos, maksimalno to vraćanje sebi. Znači, ne porediš se sa drugima, ćeš se svakako porediti jer ćeš imati rezultat na kraju koji ne možeš da izbegneš. Mm-hmm. Ali to vreme dok radiš na pripremi za takmičenje bilo koje vrste, ta okrenutost sebi i tome da ti napreduješ
da se ti razvijaš i bez obzira na to da li neko to radi mnogo brže i uspešnije, ti radiš ovako i ne stojiš u mestu. I to je mnogo važna stvar. Prosto samopouzdanje je zaista lična stvar i stabilno je ono koje je okrenuto sebi. Jer ako se ja stalno poredim sa drugima, ja nikad neću imati samopouzdanje. Uvek će postati neko ko je bolji od mene. Mislim, to je prosto realna stvar u čemu god da se poredimo. Ja u mom poslu plivač sa drugim plivačima. Uvek ima neko koji eventualno nešto radi bolje. Ali jako važno gledati stojim li ja, stagniram li, radim li nešto, jesam neke svoje mane ispravio, doradio, tehnika, da li je sada bolja nego što je bila i tako dalje. To su jako važne stvari. Tako da tu trener igra zapravo ključnu ulogu. Ako on uspe da normalizuje sva ta dešavanja i da ih prihvati kao sastavni deo nečije karijere, neko kroz to prođe bezbolnije, neko malo bolnije, ali to ne mora da bude kraj nečije karijere. Uopšte ne mora da bude razlog da se odustane od sporta na kraju. Mm-hmm. A sad spomenula si te kratkoročne ciljeve, znači da nije sve toliko daleko i da ne treba u tom trenutku da se posmatra dugoročno na neki način. E sad, to je na neki način trenerima poznato što se tiče specifično plivačkog sporta u treningu, kako postaviti kratkoročne ciljeve. A kako sa psihološke strane neko sebi da postavi neke ciljeve i da oseti da je nešto uspeo u tom periodu da uradi, a da to je, da znači neki dugoročni, u dugoročnom nekom planu funkcioniše, znači neki, a opet kratkoročno nešto da je rešio. Da, pa ja inače kad radim, na primjer, sa plivačima, onda njima uvek kažem, ajde, na primjer, ovo što sad mi uradimo, odneseš treneru, pa vidiš koliko to ima veze sa realnošću, odnosno sa onim kako trener, na primjer, vidi tvoj proces treniranja, realne neke ciljeve i tako dalje. Mnogo je važno da kad se postavi, znači uvek postoji dugoročni cilj. Od toga se nikad ne odustaje. On može da bude na nivou mašte. Ali je jako važno da čak i ako smo izmaštali svoj dugoročni cilj i ako ja hoću olimpijsku medalju, sve što postavljam kratkoročnije od toga mora da bude u jako bliskoj vezi sa tim što sam ja izmaštala da bude krajnji cilj. Tako da, ako sam to postavila da je moj cilj, vraćam se malo unazad. I onda postavim cilj, ok, a šta onda treba se desi na takmičenju koje je pripremno, na primjer, pre olimpijskih igara, poslednje koje ću plivati, šta ta treba se desi? Ok, a da bih do toga došlo, što sam sad rekla da želim da postavim, šta je ono što ja moram da odradim? Onda se tu postavljaju i tehničke stvari i ono što se tiče fizičke pripreme i tako dalje. Znači, do tančina se stave svi oni potrebni elementi da bi se došlo do toga. Ok, kad sam sad to stavila, kako ću onda sad ja da to postignem? Ajde, kako će meni težina da bude ta, na primjer? Kako će mišićna masa da mi bude tolika? Kako će, što se tehnike tiče, ne znam, ruke će da budu ovakve, noge da mi ne padaju i tako dalje, sad da ja ne lupetam mnogo. Ali u svakom slučaju, znači, svaka ta stvar se grana onoliko da više ne može da se izgrana. Znači, da se dođe do onoga, evo ga dnevni cilj. Znači, sad ako sam ja se uhvatila za mišićnu masu, znači, idemo od toga. Aha, da bih to radila, treba da radim takve i takve treninge. Suvi trening treba bude takav, ok. Takav suvi trening, znači kako ću to sada razložiti, ajde mesečno, šta tu treba sve da se obuhvati, ok, ajde sad sedmično, u skladu sa taperom i sa ovim i sa onim, ok, ajde onda dnevno. I kad dođem do toga da imam bukvalno specifične vežbe sa koje znam da mom telu prije i tako dalje, ja sam onda razgranala stvar do tančina i to znači da je to moj prvi korak. I znači, mnogo suštini se kreće od kraja da dođeš do toga. A kreće od kraja, tako je. Mi smo na fakultetu učili totalno neke druge stvari. Ovo sam mnogo kasnije i bukvalno tako istraživajući za plivače određene stvari kad mi je bilo potrebno, došla do ovoga i ja sad to koristim sa svim sportistima i svima je mnogo logičnije. Jer ti onda u svakom trenutku, sad kad uradiš jedan čučanj, ti si napravio taj plan, ti si to izvukao od tog svog željenog cilja, i tebi je taj čučanj vrlo značajan, vrlo smisan, ima i tekako smisla, i tvoj je. Znači, prosto ti si ga, ne shvataš ga kao zadatak, nego kao prosto nešto što se tebi radi
u tom trenutku. Onda je svaki trening mnogo lakši, jer ima nečeg ličnog u tome. Jer, mislim, ja to uvek objasnim isto kao u školi. Znači, koliko puta se desi da neko u školi dođe kući i radi nešto, pa mu je mnogo zanimljiv, ovaj, neki domaći zadatak, uradi mnogo više nego što treba, zato što mu se dopalo. Ide mu, super je. A kad ti neko kaže, sad ideš kući, uradiš to i to, odmah nekako imamo taj gard, odložiti, malo to skloniti, samo odraditi, zato što je to neko rekao, zato što je to došlo od nekoga i mi ne vidimo smisao u tome. Znači, nismo lični pečat dali. Ovako se dođe zaista do ličnog pečata, ali zato ja kažem uvek i sa trenerom, da bi se uskladilo prosto. Jel, nekad ne možemo mi uvek biti maksimalno objektivni što se tiče nas samih, ali u skladu sa onim što je trener misli da treba, mnogo može dobar plan da se napravi, a uvek svaki potez će da bude i tekako lični i mnogo će da znači. To je važno i za motivaciju, a i ovaj... Važno je za to postavljanje ciljeva. Prosto da se zna zašto su oni tu. A reci mi, da li ti se dešava da neko dođe kod tebe i kaže jedan specifičan problem i da zna šta je problem, zašto ne može da se motiviše i tako dalje. I onda kroz neki razgovor se ipak dođe do zaključka da je izvor toga totalno neka druga stvar i može da nema ni veze ni sa sportom, nego neke sa nekim drugim stvarima. Pa da, zato mislim, sportski psiholog ne može baš da radi svoj posao. Ja sam generalno zato i završila i psihoterapiju, jer sam smatrala da je mnogo važno da mogu osobu da posmatram kompletno, ne samo kao sportistu i da ne pričam samo o sportskim stvarima, jer mi nosimo nas cele svuda. To kakva sam ja kod kuće, ja to nosim i na posao, ja to nosim na svaku seansu sa svakim sportistom i ne može baš da se pobegne od mnogo toga. Tako da je mnogo važno, generalno uvek se krene od sportskih stvari. Vrlo često, u 90% slučajeva se ode na neka iracionalna uverenja koja mi imamo, a koja nisu vezana samo za sport, nego su obično vezana i za život. Ako se nečim bavim, moram biti jako u tome uspešan. Ako nešto radim, moram ga raditi 100%. I to su neka uverenja koja su i tekako podobno tlo za manjak samopouzdanja, na primjer. Jer onda svaki neuspeh smatram, to nije smelo da mi se desi i zbog toga što mi se desilo, jer ja sam sad manje vredan, ne mogu pred oči nikome i tako dalje. I onda je tu glavni problem. Tako da na kraju uvek se zapravo svede na to da se menjaju ta naša osnovna, zovemo ih sržna i retrovna uverenja, koja u stvari imaju veze i sa životom van sporta, ne samo sa sportom. Tako da ne može baš da se pobegne od toga. Nikad mi se nije desilo da sam sa nekim radila tako da sam pričala isključivo i samo o sportu, jer jako je prosto simptomatično ako neko slične probleme ima i u društvenom životu svom i za neke druge, na primjer, hobije koji su mu važni, pa se slične stvari dešavaju, pa jako je bitan taj odnos kako porodica u sport ulazi, sa kakvim aspiracijama, da li tu ima sa neke strane pritiska, s druge strane visokih očekivanja ili nezainteresovanosti. Sve je to vrlo bitna informacija i tekako utiče na to kako se formira osoba koja je sportista. A reci mi, s obzirom da rekla si, naravno, i sad smo to prošli tu na neki način temu, da nisu uvek ti izvori problema na bazenu ili znači, tamo gde sportista trenira, nego sa druge strane. Da li možeš da, ne da generalizuješ, ali da kažeš šta je to najčešće sa čime se ti, da kažem, susrećeš da sportista naiđe na neki problem, a opet da nema veze sa sportom? Pa generalno, vrlo često, kad su i ole mlađi sportisti, ima jako veze sa očekivanjima u kući, koja čak i ne budu kad se malo razlože i stvari vezana samo za sport, nego su vezana uopšte za neke prosto zahteve koje roditelji imaju prema detetu. Da ako nešto radi, onda ga radi do kraja. Dnevne obaveze.
Jeste. To se onda uglavnom odnosi i na školu i na ovaj, bilo šta čega se uhvate uopšte. Uvek ti neki onako visoki ciljevi koji se postavljaju od strane roditelja, a ne njih samih. S druge strane, nekad nedostatak samopouzdanja i u sportu dolazi zapravo iz nedostatka samopouzdanja generalno u životu. Tako da je mnogo značajna informacija kako neko sebe vidi. U odnosu na drugare, u odnosu na svoje vršnjake, na bilo koju referentnu grupu sa kojom se poredi, da li sebe smatra manje vrednim, neuspešnim, ovakvim, onakvim, jer te se stvari kompenzuju, to je to što ja kažem. Ako ja generalno imam lepu sliku o sebi, lakše ću da budem puna samopouzdanja u svom poslu. To je činjenica i za sport. Ako ja generalno smatram da sam sposoban, onda naravno da ću to nekako i u sportu, to će biti prosto ideja s kojom ja ulazim u sport. A onda će se moj rad i sve ostalo na to nadovezati. Tako da to su, na primjer, po mom mišljenju, možda neke dve teme koje se najčešće dešavaju, da samopouzdanje ima zapravo veze sa tim generalnim ovaj, manjkom samopouzdanja i sa druge strane da prosto ta neka očekivanja visoka ovaj, ne dolaze od samog plivača toliko koliko dolaze od zahteva roditelja i generalno u životu. Ali jedna stvar mi je, na primjer, zanimljiva vezano za plivače. Ovaj, to je sad nešto, na primjer, što ja na početku nisam kapirala, pa sam posle ovaj, shvatila da ta tolika disciplina koja je u plivanju potrebna, što se tiče treninga i svega ostalog, ovaj, prosto spavanje, ishrana, trening i sve, to toliko poštovanje svih tih pravila, mislim da je nešto što sportistima otežava da prihvate kad glava ne radi po PS-u. Zato što oni nauče, oni, pa i ti si bio plivač, ali ovaj, plivači nauče da oni kontrolišu svojim trudom i zalaganjem, oni kontrolišu većinu stvari. Znači, kad ću ja da legnem, zavisi od mene, šta sam jeo, da li sam išla da treniram, da sam stvarno na treningu se trudio, nisam. Znači, sve ja to namestim i onda i ta glava valjda mora da radi po PS-u. I čini mi se da većina problema kod plivača dolazi od tog silnog iznenađenja kad glava uzme i radi šta god hoće ovaj, tokom trke. I sad, to je taj strah odjednom, znači ja sve uspevam ovako da iskontrolišem. I sad ta glava odjednom, te neke misli, to nešto svašta se dešava i više to lakše kod plivača pređe u paniku nego kod nekih drugih sportista koji ipak malo funkcionišu u stanju haosa. Ovaj, tako da, naprimjer, ja sam na početku isto pokušavala da radim sa plivačima tako da oni drže svoju glavu pod kontrolom, što je toliko pogrešno i ovaj, i hvala Bogu, pa imala sam prilike, na neki način sam se učila šta da radim, ovaj, ali da onda shvatim da u stvari poenta u tome da se to pusti. Jer glava, ona ima svoj posao, njen posao je da ona misli. I to je to. I to tako treba shvatiti. I ona ne zna da si ti sad uskočio da plivaš trku, pa će sad kao mozak da kaže sad ću ja se isključim, a ti kao plivaj, kao super, smo sve radimo zajedno. Nego mozak u tom trenutku, on i dalje produkuje gomilu misli. I najčešće su sve misli vezane za neku brigu. Znači, jer to je njegov posao. Posao mozga je da on brine, da on nas nekako pripremi za sve negativno što može da nam se desi. A u tom trenutku, kad tebi lepo radi adrenalin, pa ti želiš da postigneš najbolji mogući rezultat i ostalo, tebi te sad silne misli koje se tiču toga, joj, nećeš uspeti, joj, bit će loše, joj, ništa od onog tvog, odjednom postaju ozbiljan teret i opterećuju, prosto opterećuju fizički aspekt. Tako da je poenta zapravo u plivanju prihvatiti to da samo, znači, taj deo, on ne može da se iskontroliše, ali ne znači da treba mu se posvetimo. Nego da se glava pusti, radi šta god ona hoće i da se te misli prosto propuštaju kao onako da naleđu, kao kad se na autoputu gledaju automobili koji samo prolaze. Znači, samo ih pustiš da prođu i one tako idu i tek onog sekunda kad prihvatiš da će koje kakve misli tu da se dešavaju, ti zapravo uspostavljaš nad njima kontrolu. Koliko god to suludo zvučalo, ali tek u tim trenucima to zaista radi. Čisto da bi, ako te shvatim dobro, da trebaš da pustiš te misli da prođu samo od sebe i da ne obraćaš mnogo pažnje na njih. Da, kao to je meni autoput ili kao kad bi liske posmatrao koje mi se potpuno.
brzo tekući odlaze. To je to, zalepiš svoju misao na tako, na primjer, neki list koji ide niz potok i to je to, i pustiš. Samo ih ne obrađuješ. Jer ako ti u trenutku kada pomisliš ništa od mog ciljenog vremena, ako ti kreneš, zašto sam ovo pomislio, nisam smio ovo da pomislim, joj, ovo ako sam pomislio, to znači da ja u stvari nisam spreman, to znači da ja suštinski znam da ja ovo ne mogu, i tako dalje. U tom trenutku ozbiljan deo energije koji bi trebao da ode na plivanje, odlazi zapravo na tu brigu. Naravno, onda naš um samim tim što to detektuje kao opasnost, grči mišiće, dešava se potpuno suprotno od onoga što treba da se dešava u tom trenutku u bazenu, i zbog toga i dolazi do onoga da se čovjek prosto samo osjeti u nekom trenutku da je pukao. Da, znači, nema više energije, nema ničega, a zna da može da izgura, jel, tih 100, 200, koliko god, 400 metara, nije ni važno. Tako da je poenta ne dozvoliti glavi da uzurpira energiju u tom trenutku, nego nju pustiti da ona radi svoje, ali joj ne dozvoliti da nas ona onako nadjača i da samo se pretvorimo u jedan veliki mozak, jel, koji onda kontroliše sve. Tako da, na primjer, meni je to bilo veliko otkriće i kada su oni plivači koji su radili sa mnom počeli tako da se odnose prema svojoj glavi i onome što naš mozak radi, rezultati su mnogo bolji od onoga što sam ja, najiskrenije to kažem, na početku, prosto uteći stvari koje su u knjigama pisale, jel, pokušavala zajedno s njima da mi to nešto kontrolišemo. To je nešto što ne treba se kontroliš. To baš treba se pustiti. Mislim da je to značajan savjet. Odlično, meni znači ozbiljno. Teo sam da te pitam sad vezano za, sad si rekla, znači to je neki način, neka tehnika s kojoj može neko da iskoristi da bi prelazišao taj problem. Sad, i to je verovatno za 99% ljudi slučaj da se takve stvari dešavaju. Sad, onaj 1% onih vrhunskih i onih šampiona koje kada gledamo na televiziji da se to tako lako dešava, da li oni i uopšte imaju taj trenutak i da li se nađu u takvim situacijama ili jednostavno oni već unapred su provalili kako to da reše sami od sebe. Mm-hmm. A opet nisu došli do nekog trenutka kad mi je bio potrebna neka druga osoba da reši taj problem. Da. Postoje ljudi koji se rode rezilijentni. Rezilijentnost je upravo ta sposobnost, veština da se iz problema brzo izvlačimo. Dakle, da ne moramo čak ni da doživimo baš da nas problem potpuno onako polomi, nego trenutak jedan onako onog čuđenja i onda hvatanje u koštac sa problemom. Znaš i sam, postoje ljudi koji kad im se desi problem, odmah su u fazonu, oj, zašto mi se ovo desilo, ne mogu da verujem. Oni provedu dobar deo vremena kukajući nad problemom, a postoje oni koje nikad ne možeš da čuješ da reaguju upravo na to, nego koji prvo što rade je kako ćemo da rešimo. Tako da je definitivno da i među sportistima postoje ljudi koji su po prirodi takvi, koji po prirodi sa sobom dobro manevrišu i znaju kad koji deo sebe da iskoriste u službu dobrih rezultata. Uopšte ne mislim da je svakom sportisti obavezno potreban psiholog i mislim da se većina stvari mogla otkriti u razgovoru sa ljudima koji nisu koristili psihologa, koji svojim rečima opišu šta je to što se njima dešava u tim nekim trenucima kad su najbolje u životu plivali, igrali, trčali i šta god. Ali je činjenica da većina ljudi, makar neke finese, vremenom teži da pokupi ili gledajući nekoga ili pokušavajući da oponaša nekoga ili kroz pomoć psihologa. Ono što je tačno jeste da koliko god ja tehnika znala, niko ne kaže da će sad tebi konkretno ta tehnika da odgovara, ali da ti nju možeš, možda da ti se dopadne kao ideja, pa da je modifikuješ i prilagodiš sebi, to je definitivno. I onda ti zapravo imaš svoju ličnu tehniku koja samo ima neke osnove toga, jel? Što znamo da radi, ali sad baš onako da se prepisuje iz knjige, mislim da nema šanse, jer uvek je taj lični pečat mnogo važan. Kako ja sebe da ubedim da nešto treba da radim na drugačiji način, osim ako verujem u to, najviše ću verujem ako to mene negde dira, gde je bitno.
Da, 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 ga, da personalizuješ tu svoju tehniku. Jeste, jeste. Baš to. Ove, a reci mi, koji je ti sad, ovo je opet neki savjet za, za trenere, šta je, da li postoje neki signali i, i da li možeš nadovedeš neki primjer kada je plivač, sportista, kada je u problemu nekom, kada ima nešto što ne može, neće da kaže ili, ili ne zna kako da kaže, ali opet tu su ti neki spoljašnji signali, a neki treneri to jednostavno ne primete. Da. Pa dešava se, na primjer, da treneri kažu da je bezobrazluk kad sportista krene da se žali na trening, na obim, na težinu, na ovo, na ono, a vrlo često se dešava zapravo da je to jako ozbiljan signal manjka samopouzdanja. Odnosno, jedan već početak, znači dotad se sportista verovatno sam u sebi borio sa tim, a sad već to više toliko počinje da narušava njegovu sliku o sebi, da on koristi taj ovaj, jedan odbrambeni mehanizam, gde on zapravo pokušava da okrivi nekog drugog za to što on nešto ne može ili mu je teško i tako dalje. I obično se kod trenera to protumači kao bezobrazluk ili neko se sad tu možda pred drugima pravi važan ili nešto tome slično, a vrlo često je iza toga manjak samopouzdanja i to je već ta neka granica gde znači on zaista, kako ga kažem, mora da posegne za, za nekom, ovaj, za nekim mehanizmom koji neće da ošteti njegovu sliku o sebi još dublje nego što već jeste oštećena. To je jedna od stvari koje su važne. Mislim da onako iz iskustva takođe znam da kada previše ima tih nekih sad ne znam, danas mi je loše zbog ovoga, pa ne znam, imamo ovih problema, a uvek su neki minorni problemi koje nekako saopšti nakon treninga, zašto nije dobro uradio nešto, traženje tih nekih izgovora. Za sve to isto vrlo često posledice su ili nenalaženja smisla u tim treninzima, ili manjka samopouzdanja. Zato je s vremena na vreme mnogo dobro sesti sa, sa sportistom i bez obzira na to što je, na primjer, neki plan napravljen na početku sezone, potpuno jasno, potpuno smisleno i trener bi rekao, ovde nema šta da se ne razume, s vremena na vreme je mnogo pametno sesti i opet sa tim planom, sa sportistom ovaj, porazgovarati. Ej, ajde vidimo gde smo, šta smo uradili, ja znaš što smo ovo, ja znaš što sad ovo sledi i tako dalje. Čisto da se vidi da li je sportista angažovan ovaj, na taj način da je njemu to ovaj, ono što smo rekli personalizovano. Da on osjeća da to ima smisla, da je to za njega važno i da on to može da, ovaj, da uradi. Tako da neka vrsta komunikacije s vremena na vreme koja neće bude previše usiljena je uvek poželjna da bi se od sportiste nešto dobilo. Zato što nisu svi baš ni skloni previše da pričaju o sebi, nisu svi ni naučeni da mnogo pričaju. I ako sportista ne ume to sam da traži, onda trener može prosto iniciranjem komunikacije koja je potpuno ok trener sportista da izvuče iz sportiste još po nešto. Jer, na primjer, kada se tako sedne da se pogleda plan i program, vrlo često može se čuje sportista nešto toliko značajno što ne bi ni očekivao da, da bi tad rekao, ali on prosto osjeti da je to trenutak da može nešto i da kaže. Ali evo, na primjer, ona dva primjera koja sam dala je nešto tipičnih primjera koje sam viđala. Sad ne mogu u ovom trenutku, bože, se setim još nečega, verovatno da ima, ali eto, to je to. Motivacija, samopouzdanje, oko toga se vrti. A sad, sport je uglavnom neki, da kažem, dobar, dobra stvar i roditelji šalju svoje dete da se bave sportom da bi istekli samopouzdanje i da bi bili sigurni sebe i da bi stekli te neke dobre navike. Međutim, onako, čini mi se da se ponekad dešava neki paradoks gde da, dete prođe kroz ceo taj proces i stekne neke dobre navike od ove koje smo pomenuli prethodno. Međutim, opet to se nekako kao promeni i evoluira u neki drugi problem. Sad, da li je taj problem koji je evoluirao je u stvari izvor onog prevashodnog što je on doneo sport ili je to sada totalno neka druga priča? Pa ne mora da bude. Može čak, mislim, ono što je najgori ishod koji niko od radnika u sportu nikad ne bi volao da se desi, a dešava se je da sportista zapravo upravo usled bavljanja sport,
sportom razvije određeni problem. A to je možda prevelika ambicija ili generalno roditeljska reakcija na to što dete nije uspelo, nije uradilo, a ne mora uvijek da bude ni samo roditeljska, može bude i način kako trener postupa sa nekim ko baš i nije toliko talentovan ili malo kaska u toj grupi ili nešto tome slično. Tako da ovaj, problemi mogu da budu inicijalno baš iz sporta, iz bavljenja sportom. Iako nam je svima negde ovaj cilj, jel, da upravo kroz sport se ojača samopouzdanje, ne dešava se to baš u svakom slučaju i može da se desi da su ciljevi visoki, da dete jednostavno u nekom trenutku, ovaj, da se ne prepozna moment u kom dete zaista više nije zainteresovano ili mu zaista to ne ide, i onda kada se omaši taj trenutak, dete se natera da nešto nastavi da radi pošto poto, onda to može i tekako da ovaj, utiče na samopouzdanje, jer tu ide i ona borba zašto nemam toliko snage da ja kažem da neću, na primjer, što me svi teraju, znači da sam ja slabić i tako dalje, a onda se to posle prenosi na, na život van sporta. A ono obrnuto, što si pomenuo, to je već, mislim, ono, ispričana priča. To naravno da može i naravno da može samo da se problem koji već postoji duplicira u sportu, da se pronađe prosto adekvatna tema u sportu oko koje će se isti problem opet formirati i nastaviti da, da traje. Uh-huh. A sad spomenula si ovaj ambiciju. Čini mi se da, da, da ambicija predstavlja uglavnom i kada, kada su roditelji u pitanju, odnosno kad se oni pitaju, jel, ovaj, da li je ambicija dobra, čini mi se da je, da je to uvek pozitivno nekako, da on je ambiciozan i tako dalje. Ja sam spomenula baš previsoke ambicije. E, šta je prava mera? Jer jel, treba imati nekakva očekivanja. Ovaj, mm-hmm. Ali spomenula si preveliku ambiciju. Šta, šta misliš, kako, kako odrediti pravu dozu ambicije, ako tako možemo da kažemo? Yes. E pa to je ono što nije, nije roditelj nema uputstvo za bivanje roditeljem, jel? A pogotovo ne roditeljem sportiste. Pa niko ne može da mu kaže i tačno tako treba da se uradi, ali je činjenica da, kao, da svaki roditelj treba da negde prati afinitete svog djeteta. Ako je generalno, na primjer, dete tako, da nije takmičarski nastrojeno ni u školi, da, da to roditelj može da vidi na igralištu kad je malo, da će lako da pusti sve, neće se svađa sa drugom decom i ostalo, da popušta bratu, sestri i tako dalje. Jako je čudno da roditelj onda u lupam 10 godina ili 12 godina kod svog deteta očekuje da bude lav i da grize i da na takmičenju gleda samo kako će pocepa ostale i slično. Jer to je onda, mislim, zašto bi, kako da očekujemo to? To je već karakteristika ličnosti koju dete samo po sebi nema. A sa druge strane, postoje nekada kada su deca jako ambiciozna i kada se to stvarno može videti od malih nogu, od prvih tih nekih situacija u kojima može neka kompetitivnost da se ispolji. U tim situacijama nije ni loše da roditelj u nekim trenucima malo i potegne, zato što može u nekom trenutku da bude situacija u kojoj dete prosto razgranato onako na više nekih stvari, pa bi da ide da se igra sa drugarima i da završi za školu, a i da ide na plivanja i da ide ovo i ono, i onda da roditelj prosto malo ga samo usmeri i da ga pogura u nekim trenucima kad vidi da ovaj dete više iz te neke ležernosti bi da jednu obavezu manje ima, da mu pomogne samo da prođe taj period i posle deca budu zahvalna za to. Međutim, za to je važno poznavati svoje dete. Ako moje dete je 10 godina bilo ambiciozno, i jeste, i vidim ga u svim situacijama da je ambiciozno i uvek voli da bude prvo i tako dalje, i jako voli, ne znam, plivanje i jako mu dobro ide, i sad u jednom trenutku neko prezasićenje zato što većina drugara, ne znam, ide igra s oni, a on mora na trening, e pa onda ima smisla da roditelj bude taj u tom trenutku koji će biti ambiciozniji od deteta, da ga malo pogura, ali će to da se itekako vrati, jel? U smislu dete će da bude srećno što ga nisu pustili tek tako tad da odustane od onoga što mu je važno. Ali zato je mnogo to teško savjetovati, jer svaki roditelj nekako treba da osjeća svoje dete i da zna šta tu treba konkretno da radi. Trener vidi dete na određeni način, roditelj na određeni način, psiholog na svoj, i vrlo je bitno da svi tu nekako rade za dobrobit deteta. Tako da, kad vi vidite dete koje apsolutno sve bi drugo preradilo nego se bavilo sportom, a u sportu je ono full time,
činjenica je da neko tu ne vodi računa o dobrobiti deteta. Ko treba da se da. Prosto onako dozove pameti, jel? Tako da tu nema, to je jako teško. To je ono što ne možemo sveti da popravimo. Kao kad kažemo zašto, ne znam, ima toliko ostavljene dece ili ovo ili ono. To su neke stvari gde svet ne može da se popravi, gde svako mora da bude odgovoran za ono što on radi, kako vaspitava svoje dete, ali da trener može tu da pomogne, malo da sugeriše, psiholog takođe, to je činjenica. Ali uvek na kraju ostane do toga koliko dobro roditelj isprati svoje dete na tom sportskom putu. To je sigurno. Ok, bližimo se kraju na neki način, bar ovog našeg dela razgovora, pa bih hteo ostalima da kažem da mogu slobodno pošalju poruku sa pitanjem u chat box ili mogu da se jave da se uključu uživo i da postave pitanje Tijani. Sad, ajde da se da, u ovoj današnjoj situaciji koja je specifična, evo, završilo se vanredno stanje i dosta plivača, mislim što se tiče plivača iz Srbije, su imali pauzu od 2 meseca. Kako sada, kako se izboriti sa tim? Šta raditi u ovom slučaju kada je u suštini ova sezona gotova? Pitanje je da li će biti takmičenja i dolazi se u situaciju kada ne zna se na neki način zašto se ovo radi, niti kad ćemo biti u sposobnosti da se takmičimo i kad ćemo imati i uslova za takmičenje uopšte. Kako sada eto, postaviti stvari na neki način tako kako jesu i kako se rešiti to? Da, pa sad je možda, mislim, vrlo je čudna situacija, ja mislim da se niko u svojoj sportskoj karijeri nije, makar plivač koji sreo sa tim, da 2 meseca ne radi ništa. Mislim, da ne može da uđe u bazen ili da radi bilo šta što može da doprinese, a na kraju krajeva da ne zna ni kad će da bude prvo takmičenje koje će se održati. Tako da je možda u ovom trenutku jedino što stvarno može da ima smisla postavljanje određenih ciljeva koji su vrlo lični. Trenutak da se možda odrade neke stvari oko kojih i trener i sportista znaju da jeste negde tema koja treba, na primjer što se tehnike tiče, postoje neke finese, baš je trebalo njima da radimo, ali u suštini pokušavamo, nemamo baš kad, možda u ovom trenutku može da se iskoristi ovaj period upravo za to, da se da malo i te slobode sportisti, da i on pronađe smislene razloge zašto će uopšte da ide na bazen. Jer sad onako samo izložiti neki plan i program može da bude isto kontraproduktivno. Jer ako nema smisla, vrlo će se teško doći do bilo kakvih rezultata. A opet treba razmišljati da ako već može se trenira, valjalo bi da se to odradi tako da bilo kakav efekt tog treniranja postoji sutra kada se ponovo bude ušlo u onaj pravi proces pripreme za takmičenje i tako dalje. Tako da sad malo možda ti personalizovani trenizi u smislu evo šta bi ti, na primjer, voleo, odakle bi ti krenuo, šta bi tebe sad zanimalo, znaš ona tvoja ideja od prošle godine, možda sad možemo to da probamo, ili ne znam, neka promjena u ishrani, suvom treningu, ovo šta god, ali nešto je to što će makar za početak da da taj elan, dok i dalje ne može da se vremenski odredi, jel, spremam se za to i to, i to se sigurno održava tog i tog datuma. Tako da, razmišljala sam inače o tome razgovarajući sa mnogim sportistima, jer svi su u sličnoj situaciji i stvarno mislim da jedino nešto što nam je tako srcu milo može sad da nas pokrene, jer uvek je najteže raditi kad čovjek nema okvir zašto tačno to sad radi i za koji period to sad nešto treba da bude tako kako je zamislio. Tako da, tu će sigurno biti situacija u kojima će motivacija ići gore-dole, jer je to neminovno i normalno, ali da se sa ovakvim nekim sitnim, prosto to su sitne prevare za naš mozak. Ovo mi je mnogo važno, ja sam mislio i treba da ga odradim. Sami postavimo granicu do kada to treba da se reši, znači nemamo neku koju nam nameće takmičenje ili nešto, ali evo ja stavljam rok da to za 2 meseca da bude tako i tako, e onda se osmišljava, pa nek se osmisli 1 mesec dobro, pa drugi, pa prosto u podu da se nalaze načini da ipak postoji neka vrsta motivacije za treniranje. A da li može da bude ovo za nekog čak i pozitivna stvar i da na neki način to obradi kao drugačije? Kako ne, pa neki sportisti sa kojima sam i ja pričala su
toliko imali, na primjer, neke turbulentne sezone iza sebe, svašta nešto, gde je njima ova dva meseca došlo više kao, sad sam prvi put imao priliku da sednem, da ja razmislim šta ja stvarno hoću, da mene zove ovaj, ne zove onaj, da nemam pritisak rezultata tog, ovoga, onoga, i da ja kao stvarno shvatim šta mene čini tu srećnim, šta mene čini srećnim, šta bi ja volao da bude bolje, da bude drugačije i tako dalje. Tako da nisu svi imali samo negativni efekat ovog dešavanja. Neki ljudi nisu u kontaktu sa sobom kada imaju previše obaveza, jer nemaju kad da se bave svojim mislima, emocijama i tako dalje. Nismo svi tome ni skloni. Ali nekad ta tišina ili prosto nemogućnost da vidiš nekog drugog omogućava da se čovjek stvarno okrene pa da razmisle malo, čekaj, stvarno šta bi ja voleo, i da prosto taj kontakt sa sobom bude malo bliži, tako da mislim da će mnogi to iskoristiti na zapravo pozitivan način. Jer vreme je tako da nismo u mogućnosti nešto mnogo sobom da se bavimo. To je nekako luksus sad. Da, pa jeste, naročito uđe se u neku kolotečinu, jel? Ovaj, i to traje i traje i traje i ne može da se preispituje neke stvari. Da, pa i odgovornost prema drugima nekako. Svi znamo, jel, da se ja spremam za to i to, i onda i roditelji to očekuju, i trener to očekuje, i onda u nekim trenucima kao da ne daš sebi ni pravo baš da se ti se nešto pitaš. Zato što izneverit ćeš ostale koji rade na istom tom cilju kao i ti, i onda nekad prosto čovek ustukne, a to sve može da se jel, negativno reflektuje u vidu motivacije, samopouzdanja i tako dalje. Tako da ovo može da bude za nekog bukvalno otkrovenje, jel, da sebe upozna na neki potpuno drugačiji način i možda da uvede neke promene koje će značajno da utiču pozitivno na budućnost njegovog sportskog razvoja. Tako da mislim da može mnogima da bude interesantan ovaj period. Biće zanimljivo posmatrati sportiste posle ovoga. Mislim da će trenerima biti interesantno da vide kako to niko više nije na istom mestu gde je bio. Sad neko malo napred, neko malo nazad, ali sigurna sam da neće ništa izgledati kao što je izgledalo na poslednjem treningu. Evo, poslednje pitanje definitivno moje, a čini mi se da ni nemamo pitanja više od gostiju, što ne znači da ne mogu da postavi dalje. Kako ti vidiš, gde je najveći prostor za napredak plivanja? U nekom psihološkom planu. I mislim, opet i plivanje samo po sebi kao sport nije istraženo toliko i stalno napreduje. Da li ima prostora za napredak i na psihološkom planu koje još uvek nije ni istraženo? Ja sam sigurna da ima. Najviše zbog toga što ove neke, to su te, da kažem, psihoterapije, taj treći talas, koji se i tekako oslanja upravo na to, na to prihvatanje sebe, kakav god da sam u bilo kom trenutku, šta god mislio, šta god mi padalo na pamet i tako dalje. Mislim da kada bi plivači više prihvatali sebe u tom smislu, da taj aspekt, makar psihološki, ne mora da bude u svakom trenutku pod konac, da ne mora sve da bude idealno, da zaista umeju da uđu u taj flow koji zapravo podrazumeva to. To sam što sam, tu sam, a znam da radim ovo što radim, siguran sam da znam, jednostavno da pustimo da nam mozak bude saveznik. Jer imala sam skoro razgovor sa jednim sportistom i onda on kaže, ali kako je taj svoj ego da isključi? Ja kažem, pa moraš da ga zavoliš. I to je isto. I naš mozak, mi i u tom trenutku moramo da volimo, kakve god gluposti je izbacivao, jer to je kao da kažem, ne volim svoje creva zato što ponekad krče. Znači, ja bez njih ne mogu da živim. E ja isto tako bez svog mozga ne mogu da živim. Pa u tom trenutku kad bi ga najradije ugasila, pustim ga da radi, on sastavni deo mene, volim ga, to je moja glava, pa neka idu te misli tek tako, ali prosto da samo budemo posmatrači tog našeg doživljaja, u tom trenutku mi zaista uspevamo energiju da usmerimo na ono što smo trenirali. I tad dolaze najbolji rezultati. Svako cepkanje energije na što sam ovo pomislio, šta sam uradio, je ono što u stvari onda dovede do onog efekta da kad si izađe iz bazena se kaže, ne mogu, verujem, nije to, nisam dao sve od sebe, iako sam hteo, nešto me sprečilo. Tako da tu je možda najveći, da kažem, prostor za napredak. Teško je to postići, to je stvarno ozbiljna vežba, to je promena
u razmišljanju i van bazena, ne samo u bazenu, ali kada se to postigne, prosto toliko nagrađuje da teško čovjek posle baš zaboravi na takav način razmišljanja. To je nešto što za plivanje, po mom mišljenju, je stvar broj jedan koja može da pomogne. Hvala ti, Tijana, puno. Meni je stvarno značio razgovor sa tobom. Nadam se da će da je značio ljudima koji su pratili uživo, a postavit ćemo svakako video sutra, tako da može da se odgleda i kasnije više. Ja sam negdje videla pitanje. Ne, mislim da je to bio samo naš komentar vezan za uputstva. Sigurno, videla sam nešto mama plivača, ne znam. A ako ti vidiš, samo pročitaj, ja stvarno ne vidim. Ovo vidim gde bi moglo da bude. Chat, da. Evo, ima pitanje. Mama plivača od 15 godina, koji trenira plivanje već 10 godina. Voli plivanje i uživa u treninzima i u takmičenjima. Dobro. Jel da čitam cijelo pitanje? Čitaj, zato što izgleda da je poslato tebi direktno, a ne svima. Ok, pročitaj. Okay. Postavi sad pitanje. Ok, postavit ću. Plasirao se već 5 puta na državno prvenstvo, svaki put mu se desi da dosta pokvari svoje rezultate. Ne pokaže da ga to previše pogodi i sve prebaci na šalu. Ambiciozno je dete, generalno. Da li da se pusti da to sve skupa sazri ili... E pa sad, ja bi inače sa ovakvom decom zapravo uvek to tretirala kao odbrambeni mehanizam. To okretanje na šalu je najčešće odbrambeni mehanizam ambiciozne dece. Sama bila ambiciozna dete, sve znam kako funkcioniše. Znači, to nije mi bitno, šalim se, ništa nije mnogo važno, je vrlo često odbrambeni mehanizam. Treba podstaći dete da malo o tome priča, ali ne na silu i ne sa... idejom vidi ovo što se ti sad smeješ, govori u stvari da si ti jako uznemiren, aj sad ti meni reci jesi ti uznemiren ili ne, nego zapravo podstaći generalno dete da i nakon treninga malo priča o svojim osjećanjima vezano za to šta je uradilo, kako je uradilo, da ne bude to neka ekskluzivna priča za takmičenja, već da se nauči da je sasvim u redu da nekad bude ljuta na sebe, naprimjer da dođe sa treninga i da je nezadovoljno zato što nije odradio nešto kako treba i da je to skroz ok. S druge strane, da je jako u redu i da dođe sa treninga i bude onako baš da se vidi da je ponosan na sebe, zato što, znači, pohvaliti svaku vrstu pokazivanja emocija da bi mogao da prihvati na kraju sutra i pobede i poraze. Jer je mnogo bolje ako dete nakon nekog poraza ili lošeg rezultata dođe nervozno. Jer ta nervoza je prosto prirodna reakcija koja će brzo da prođe, ali će iz toga da se izvuče određena pouka. Šta li sam uradio, šta se desilo, više će se obraditi informacija. Ako se mnogo pažnje posveti tome da se sakrije negativne emocije, da se okrene sve na šalu i da se održi taj vedar duh, vrlo je moguće da uopšte neće zaista sačuvati informacije onome, vidi, možda sam to pogrešio, možda do toga ili do toga, tako da je i napredak mnogo manji. Ohrabrenje da se pokazuju emocije. Možda i model, razmisliti da li roditelji podjednako tako reaguju, na primjer, na neke svoje neuspehe. Jer mi često kao roditelji nismo baš najsvesni kako i mi odreagujemo i možda i mi učimo našu decu da... na primjer, sakriju, da okrenu na šalu, da se prave da je sve ok i onda kada nije. Tako da, malo pogledati taj lični model, ako već roditelji rade, to i svoje emocije ispoljavaju, onda samo postaći dete da je sasvim u redu da i ono to radi. To bi stvarno bila moja preporuka da mi se pojavi tako dete, da želi da radi sa psihologom. Mm-hmm. Ok, je li imaš još neko pitanje? Pa sad ćemo vidjeti, nemam. Dobro, ok, super. Hvala ti puno još jednom, evo da se oprostim još jednom. Hvala tebi. I stvarno mislim da današnje predavanje napravo znači će puno ljudi. Hvala, nadam se, meni je bilo zadovoljstvo i sama sam malo sumirala neke svoje utiske što nisam uspela nikad ovako da uradim, da baš sednem i da razmišljam. Nema na čemu. Hvala tebi. Ciao. Ciao.